Trava. Molim. Auto strava. Auto trava. Trava s auto. Auto s trava. Trava. Auto. Auto strava. Trava s trava s auto. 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 Auto strava. Auto trava. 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 Auto. Toliko smo se naokli na teretanu da smo odlučili da nam se mnogo više isplati da samo spavamo tamo. Juče smo izbacili jedan od mojih omiljenih videa kad smo napravili autostravom, travo od auta. E sad, ako je jeca pogleda taj video, htjeli smo da dodamo to još nešto malo da ne bude skroz isti auto ko na klipu. Uzeli smo još malo flore i faune, dodamo nam šarm. Užasno, scenario, užasno. Cursed car. Auto koji je uklet. Gle kako je predivno. Idem pravac ženik. Znači u životu, kogod da si nervozan. I ako žuriš negdje i hoćeš brzo da se zavežeš, možda iskuliraš. Ne možeš na silu. Auto te, brate, uvek smiri. Ti vidiš šta je parkiran ispred, brate. Ovako je. Fin, zamisli, e to je pravi grass car. Znači da smo u njega stavili travu. Jec, kupila si pogrešnog džipa. Iako mi se jako sviđa cveće, pogledaj problem. Ne znam da se vidi na kameri, odraz, brate. Znači gledam na put i samo imam lišće, brate. Eno ga kupuje. Nagovori me lažem. Family. Dobar dan, dragi gledalci. Malo smo skrenuli sa originalne putanje, zato što smislili smo usput, imali smo dosta vremena na autoputu i smislili smo plan B. Šta ako hlad presene žvaće plastiku? Hlad, šta ako se jeci ne svidi auto? Propao mi odnos sa sestrom, neće više biti family jeci, razumeš? Ja se setio da jeca jako voli Fast and Furious. Kad je bila premijera filma, mi smo dva puta išli, dva dana zajedno smo išli da gledamo isti film. I za nje rođa smo je kupili auto koje vozi taj lik, glavni glumac. U filmu. Međutim, u zadnjem delu ceo film se vrte oko nekog lančića koje su oni nosili u filmu. I sad ćemo mi da damo jeci taj lančić kao plan B, ako se ne svidi, rećemo je family. I don't have friends. I got family. U filmu family uvijek pobeđuje. Tako da ako ovo sve ne uspe, family mora da pobedi. Jer svi znamo su filmovi kao i stvaran život. A pre svega toga mora se jede i tamo da gocim brat, pošto smo u Novom Sadu, da gocim brat reaguje. What? Vidi mi dobro se dodali. Da, da. Kako sam gladan. S jedinim dobio s pomfritom. Aha, vi niste htjeli to? Mogli ste meni dati vaš pomfrit. A realno, vrati. Ola, vrlo sam ja gledan. Znači, put je toliko duži kad si umoran. Imamo si koja smo jedno 8 sati putovali. E, jeco, gdje si ti? U studiju. A, vidimo se. Okej, ajde. Ajde, ljubi brat, čao. Ajde, čao. Dobre, dobro je raspoloženo, to je bitno. Joj! Ne znam što sam nervo, za koda ne znam, sam Elon Musk, brate, prepravio Teslu, ne jeci, nekog starog buđa ovog džipa. O, ne, što se rekao, nije od džipa. Što jeca kaže, bez uvrede. Da je moja sestra. Gdje ste dripci? Gdje zdravo ste? Ti moje, ne zdravo ti. Gdje moja? Nemoj ulazit. Što si znojao? Nemojte ulazit, moram ja da uzem moju kameru, snim vašu reakciju za moj klip, inače ja za vaš, može? A nešto unutra? Da, ali samo ostanite samo minuto. Što si znojao? Vidjet ćeš. Ajjoj, da što radite, mi ste vi bolesti glavao. Ja što jest? Prave puno hrane, ali čekajte. U kojoj mi ne samo da jedemo. Dario, carbs. Možda ću ja malo da jedem. Neć jest. A samo koju, ajde. Neć. Nisam ušla na YouTube ceo dan. Ja mislim da ste svi. A ne znam, mislim da kul je. Kul je, kul je. Moram priznati da. Ne znam pojentu, ali je kul. Nije pojente. Ne ima da. Vidi, auto je strava. Ja sam u pazi par dana nešto jako pomagala David Dobrika. I sad imam svašta u glavi, ja se nadam da nije ništa jako strašno. Nije. Nismo kupili kuće. Evo mi te pare kod David Dobrik. Ne, ali znam. Trava? Molim. Ovo je cool, brat. Yes! Stop! Ovi stavio ti gole! Yes, cool!
god se ovo ponovi. Jel može to da mi ostane? Može. On je dobro i onda za čaše i nazad ima hlad. Oh my god, ovo može lako. Actually, da ovo dobro. Meni se ovo jako sviđa. Moram ti kažem, Mijeca, da si ti sada part of the family. Možda staviš svoj auto. Kupio si? Gde? Na osadu. Još ću ovo nosim. A to je napad na auto da staviš, kako ne, do reda ovo nosim. On je dobro, pa te molim! Ja ne znam da je spustili. Da, ja sam mislila da se neće. Ja sam mislila da ćeš se ubiti, bre. Ja ne mogu da verem, polo će da ostane, mene ništa ne zanima. Brate, koliko ovo dobro izgleda. Meni ovo jako cool osjeća. Oh, family. Ja ću početi plakat. Kao da si mi kupio auto sa osim. Ja ne mogu, meni se ovo jako sviđa. Znaš ono kako sve stavljaju devojke, ono kao cica, sve. Ovo je toliko više cool, brad. Kao što je imao ovaj John Cena. Ako dve linije traje da napravimo po autu. Ja sam za. Svako tema da se farba, iskreno. Koliko? Ja ovo neću izvaditi. Ja ovo ne planiram da izvadim, meni ništa ne zanima, meni je ovo jako cool. Jeca, ima glas! Sad ovo gledam klip, brate, konačno. Pa ja sve ovo ostavim i ovu biljku ovde. Ozmi? Da. Brate, ovo je jako cool, ja ne mogu da verujem. A to je neko, kako on to okače? Toliko je dobro, pa iza. Iza, da. Bro, idem danas u subotu, sve pokažem svima. Kako ćeš tanke linije? Ne, ne, ovo je kraj koji je ovako iskrivljen, vidiš. Mene nešto tako vruće napolje, brate. Jes. Nećeš puno staviti lepljive trake, zato što mislim da ovo nije legalno, da možemo lakše skinjamo posle. Što znaš, a? Kad neđe se lijepi za travu ovo, gle. Znaš kakaj ti faca, brat? Kako da si mali, neko ti ukro klikere. Šta da radim sad, a? Ja dar kažem da odustaneš. Ne, ovo je moj san, brat. Samo stavi tako i nemoj pomerat kola. Teo se na vozim, onako da idem u zalazak sunca sa džipom koji ima grass marks. E, viš ovo je... Ono, drži malo. Nećemo brzo voziti. Ajde. Ovako, razumeš? I to ovako, priljubiš jako. Dobro je, brate. Ne, tako je loše ovo, ljudi. Odlepljuje se sve, zato što ova plastika od ovoga je toliko loša, brate. Znači, ne, ovo je... Trava s autom, auto s travom, trava s autom, trava s autom. To je to, ljudi, grass car. Pa dva videa što sam snimio, su bila dva najbolja videa što ću ja ikada snimiti. Vreme je da odustanem sa YouTube karijerom, sa svime. Neće biti nikad ništa bolje od ovoga. Đubre je jedno smrljivo. Kada ga uglavim ispod. Da ne otpada, bre. Nije toliko smešno, ali je vrijedno da se vidi. Jooo. Grass car. Ali jako je dobro, meni se ovo sviđa. Što se mene tiče, ovo može da ostane. Da ne može trava da se zalepi. I si uspazio? Da. Da ju pomazim. Mart? Nula. Nula. Ovo je pravo pitanje. Ne ostaje ništa, čak čisti auto. Ali nemam ni ja nokte što znači, ja imam dugačke nokte, ali su tupi. Ja ću. Toliko je vruće auto da se ono istopilo, vred. Ko nov? Evo sve je tu stalo. Pogledajte kako lijepo nebo. Wow. To je taj pogled na žednik. Siloščina ogromna. A, dobar je život, ali naporan, brate. Znači, poludili smo s ovim Daily Uploadom, nadam se da uživati i da ceniti to. Nije lako. Nije čak to ni što je Daily Upload, mi smo radili Daily Upload 2,5 godine, nego što stvarno radimo, trudimo se svaki ribu, je baš dobar. Prema ono naš,
snimamo, pa ne ide, pa aj snimamo neki podcast, aj snimamo neki naš ono challenge, aj snimamo neki try not to laugh, i znaš, to je lako snimiti da se izmontira. A koji vlogovi da iznenađuješ ljude, imaš priče, kompleksne, kadrove, dronove. Na kraju dana meni je bitno da sam ja ponosan i da vi uživate, a mi sam smo oba uspjeli. I čao ljudi, dobrodošli u najnoviji izazov, danas radimo try not to laugh challenge, ako se nasmeješ možeš da jedeš živ prljav krompir. Ne. Plan mi je bio da se ne nasmejem.